Seča platana na bulevaru Kralja Aleksandra, bivšem bulevaru Revolucije, je pravi primer kako gradska vlast danas funkcioniše i na koji način se krše upravo pozitivni propisi, kako se zaobilazi javnost i na koji način se obmanjuje javnost kada se ovakav jedan posao radi u gradu Beogradu. Pa nismo vas videli tamo da branite platanu. Vidite, ta akcija je brzo izvedena. Mi nismo ovo pokrenuli radi prikupljanja političkih poena i na taj način stavljanje u drugi kontekst nekih građanskih inicijativa. Mi imamo dopis grupe od 12 odbornika i to nije inicijativa koja ispunjava uslove. Mi od takvih rasprava nismo bežali, imali smo ih u toku prošle godine, međutim moraju da se ispune oni proceduralni uslovi. Da je opozicija kompletno stala iza takve inicijative, mi bi tu sednicu imali u zakonom predviđenom roku, a to je 15 dana od dana podnošenja inicijative.